i postoji, da kažemo, to neko sveto trojstvo u svetu horologije koje se zove. To su, znači, Patek Philippe, Audemars Piguet, odnosno AP, i Vacheron Constantin. Čak postoji jedna interesantna priča da je Tito, da kažem, u periodu od neke 55. 6. godine pa sve do pred svoju smrt, da je on naručio direktno iz Schaffhausenove fabrike najveću ikad isporuku Schaffhausen ručnih satova. Kaže se da je u periodu, znači, od 56. pa sve do pred Titovu smrt isporučeno između 30 i 40 hiljada ručnih Schaffhausen modela. Cartier je juvelir kraljeva i kralj među juvelirima. Tako da je kralj Petar I. Karađorđević za 10 godina svoje vladavine, znači 1913. sklopio ugovor sa Cartierom i Cartier je tada postao zvanični juvelir na dvoru Karađorđevića. Često sam bio u prilici da gledam mlade ljude, mojih godina ili čak i mlađi od mene, koji bukvalno za dan ili dva su bili životno ugroženi, jako ispune snage mladi, zdravi sportisti, što se kaže. Poštovani gledalci i slušalci podcasta Priča o nama, dobroveče i dobrodošli u našu novu epizodu. Pre svega, želeo bih da vas pozovem da se subscribe-ujete na naš kanal, jer nam je to izuzetno bitno zbog YouTube algoritma, a statistike pokazuju da čak 80% onih koji gledaju naše videe nisu subscribe-ovani na kanal, tako da vas još jednom molim, subscribe-ujte se, komentarišite i podelite video sa našeg kanala. Naš večerašnji gost je lekar iz Zaječara, koji je trenutno na specijalizaciji na Vojno-medicinskoj akademiji u Beogradu, a hobi su mu satovi. Miloš Đokić, lekar iz Zaječara, sa nama za 10 sekundi. Pozdrav Miloše, drago mi je što si izdvojio vreme i došao u naš podcast. Hvala tebi Miloše na ovom pozivu i pozdrav svim tvojim gledaocima i pratiocima tvog podcasta. Imenjaci smo, bit ćemo na ti u ovoj emisiji. Ja mislim da si ti prvi lekar koji gostuje kod mene. Ono što je interesantno za tebe je da te izdvaja jedan onako interesantan hobi i nesvakidašnji hobi za naše prilike. Ali pre nego što krenemo o tvom hobiju i o tome i o satovima i da pričamo o satovima, a imaćemo o čemu da pričamo kad su satovi u pitanju, interesuje me da mi malo kažeš nešto o sebi, da mi kažeš koju si školu išao ovde u Zaječaru, koju si srednju školu završio, neki tvoj karijerni put što se tiče fakulteta, kako je došlo do te specijalizacije i tako dalje i zaposlenja uopšte u zdravstvenom centru. Da. E pa ovako, da se predstavim, ja sam Miloš Đokić, 93. sam godište i rođen sam i odrastao sam u Zaječaru. Osnovnu školu sam završio ovde, to je bila škola Đura Jakšić. Nakon toga upisao sam srednju medicinsku školu u Zaječaru. Opšti smer je bio... Zašto medicinsku školu? Pa iskreno ne znam, niko u porodici nije imao nikakve veze s medicinom. Da kažem, ja sam prvi koji se odlučio za taj put. Bilo mi je to interesantno. Pre svega, prvo sam hteo da se bavim veterinom, ali nekako sam onda odlučio da to ipak budu ljudi, da je humanije zanimanje, sa ljudima uvek naravno možeš da porazgovaraš, da ih saslušaš, da ih posavetuješ, što sa životinjama nije slučaj, jel te? A kako je bilo, za medicinsku školu kažu da je izuzetno zahtevna škola, jer vi u principu ste... Pre podne na praksi, popodne ste u školi. Kako je izgledalo to? Pa bilo je naporno, nije da nije. To jeste istina, znači, kao i svaka druga
stručna, srednja stručna škola. Postoje znači obavezni časovi u toku prepodneva, a u toku poslepodneva smo imali praktične vežbe u bolnici u Zaječaru. To jeste bilo, da kažemo, donekle teško i zahtevno, ali mislim kao i svakom drugom mladom čoveku u tim godinama, to je nešto što se brzo prebrodi i onako kada to krene onda ide nekim svojim tokom. Tako da srednja škola mi je ostala u lepom sećanju, nisam imao nikakvih problema da je završim. Stekao sam ta neka praktična znanja, osnove da kažemo, koje su mi bile bitne za rad sa ljudima. I onda kada je došla četvrta godina i matura, već negde pre toga ja sam odlučio da želim da nastavim u tom nekom smeru i da studiram medicinu. Kakav si đak bio? Bio sam odličan đak, nikad nisam imao problema tokom školovanja što se toga tiče, uvek sam bio vredan, učio sam, tako da stvarno nisam nikad imao problema. Tako da i prijemni ispit za fakultet sam sam spremio, nisam išao na nikakva privatna spremanja, tome slično. Polagala se biologija i hemija. A gde si polagao? U Nišu, na medicinskom fakultetu. Okay. U Nišu, da, tamo sam znači položio taj prijemni ispit, bez problema opet kažem, i onda sam upisao medicinu tamo i krenuo sam na fakultet. Svih 6 godina dok sam živeo u Nišu, stanovao sam u studentskom domu. I da kažem da mi je to jedno lepo iskustvo, jer upoznao sam puno ljudi, uvek je pored tebe neko s kim si mogao da se družiš, da popričaš, da te posavetuje, uvek je neko bio stariji, mogao si da pitaš za neke nejasnoće, da te malo usmeri tome slično. Tako da te studije su tekle, da kažem, vrlo uspešno. Jeste bilo naporno, obimni su predmeti, pogotovo u prvoj godini je ta anatomija koja je stvarno ono najveći ispit u toku celog školovanja, ali bitan je tu jedan rad, jedan kontinuitet, da se svakog dana uči pomalo, da se obnavlja stalno i nekako je to leglo sve na svoje, tako da sam položio bez bilo kakvih problema. Dobro, svaki fakultet u suštini u prvoj godini ima neki selekcioni predmet, odnosno predmet gde oni koji nisu uporni odustaju od fakulteta. Vama je to verovatno bila anatomija. Ovo što si sada rekao, recimo moj kum koji je završio prava, on je imao taj neki stil rada gde je on... Meni je bilo fascinantno da on šta god da se dešava, koliko god ljudi da je kod njega u stanu, on ima 2 sata koje je opredelio za učenje tog dana i on će ta 2 sata da odradi i tako iz dan u dan. I on je stvarno bez problema i bez nekog, što se kaže, preteranog cimanja završio fakultet onako u roku, a mi neki drugi koji smo bili kampanjci smo onako malo duže studirali, što se kaže. Da. Da, ja sam bio vredan, stvarno nije mi bilo problem da učim nikad, uvek sam imao taj neki kontinuitet i težio sam ka tom cilju, ka tom završetku fakulteta i ka toj diplomi. Tako da fakultet sam završio u roku, znači to je bio period od 2012. do 2018. godine. Svih 6 godina, kao što sam rekao, bio sam u studentskom domu i imao sam državnu stipendiju. Tako da na kraju kad se sve ono sabere i podvuče crta, znači 2018. sam diplomirao na medicinskom fakultetu u Nišu sa prosečnom ocenom 9.60. Nakon toga ono što je usledilo jeste bio povratak u moj rodni grad, znači u Zaječar, gde sam trebao da odradim staž u trajanju od 6 meseci u Zaječarskoj bolnici. To sam odradio. Imao sam neka obavezna odeljenja gde sam morao da kružim. To je bilo interno odeljenje, hirurgija i dečije odeljenje i služba opšte medicine.
Da kažem da sam se ja pored svega toga dodatno angažovao, pa sam da kažem u slobodno vreme odlazio u urgentni centar, gde je opet najveći, da kažemo, priliv ljudi, pacijenata i svega toga, i želeo sam da nešto dodatno naučim i da se osposobim za samostalan rad. Tako da tih 6 mjeseci mi je stvarno brzo prošlo, i onda je došao na red taj državni ispit koje je svako u obavezi da polaže. To sam polagao u Ministarstvu zdravlja u Beogradu, to sam isto završio uspešno, i onda je usledio period kad sam ja trebao da se zaposlim. To se dešava, znači, taj ispit sam položio u aprilu 2019. godine. Imao sam, znači, taj papir da sam položio i da sam, da kažem, sposoban za samostalan rad. Već u maju mesecu u Zaječarskoj bolnici se raspisuje prvi konkurs gde se traži lekar medicine za rad na grudnom odeljenju. Ali ne traži se specijalizacija? Ne, samo, znači, ono, kao to se zove sekundarac za rad na odeljenju, da pomaže starijim kolegama. Ja sakupljam svu potrebnu dokumentaciju i konkurišem na taj konkurs. Međutim, nisam bio ja primljen, već jedna starija doktorka. Ja sam u tom trenutku imao 25 godina, ona je bila praktično pred penziju, oko 60 je imala. I iskren da budem, ja sam se tada razočarao prilično. Pa ja sam se šalio dok smo spremali emisiju, kad sam ti rekao sam imao za tebe vremena, šta, 25 godina. Tako su i oni isto rekli, tako su i oni svi rekli. E, ali bio si prekvalifikovan, znaš, 9,6, ko će da primi neko ko je 9,6? Ajde, znaš, mislim, mnogo si učio. To su mi često pričali, preučio si. tako da nisam bio primljen na tom konkursu i onako ja sam se prilično razočarao, jer sam bio, da kažem, poučen iskustvom nekih ljudi sa kojima sam se upoznao, kolega, koji su mi rekli da su na posao čekali u proseku od 3 do 5 godina. Pa da, u principu pre COVID-a je dosta važila i ta zabrana zapošljavanja lekara i bilo je stvarno teško pronaći posao u zdravstvu. Tako da bio sam, kažem, razočaran. I nisam baš znao šta da radim, tako da pratio sam na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje konkurse u celoj zemlji, i ubrzo posle toga, već sredinom juna, raspisuje se konkurs za radno mesto u Vojvodini, u Subotici, u službi hitne pomoći, gde ja kontaktiram jednog mog druga s fakulteta koji je već otišao tamo. Pitan ga kako ti je, šta je tamo i tako. On mi je ukratko rekao da mu je okej, rekao mi je šta je od dokumenata potrebno, i ja se odlučim da pošaljem papire, jer nisam hteo ovde da čekam. Iako su mi svi rekli, ma, zaposlićeš se do kraja godine sigurno, budi malo strpljiv i to, nisam hteo da čekam, sakupim papire, pošaljem. Znači, živeo si i odrastao u Zaječaru, posle toga studirao u Nišu. Tako je. I mrtav ladan si rešio da prvi posao potražiš u Subotici, na krajnjem severu zemlje. Tako je. Iskren da budem, tada u 25 godina možda sam razmišljao malo tako ishitreno, nisam bio možda dovoljno strpljiv. A koliko je imalo veze s tim što si bio revoltiran zbog toga što nisi primio, i onda si... Pa imalo je i to uticaj, nije da nije, iskreno, zato što dok sam bio na tom stažu, apsolutno, ono, svi su me tapšali po ramenu, videli su, ti si pametan, ti si snalažljiv, umeš jako brzo neke odluke. Možeš ti to i sam, a? Umeš jako brzo neke odluke da doneseš. I onda kad sam poslao papire kad je trebalo, oni su zaposlili nekog drugog, i kao, budi strpljiv, doći ćeš i ti na red. Tako da jesam bio malo revoltiran, ali mislim da ipak nije to presudilo, nego tako, želeo sam da što pre počnem da radim, da budem nezavistan i samostalan, da kažem. Znaš ti šta je meni fascinantno kod vaše profesije, pošto imam dva lekara u kući, meni je fascinantno, ti krećeš na fakultet sa znanjem da ćeš 6 godina studirati, minimum,
Ako si dobar student 6 godina, znači u mom slučaju bi to bilo dosta više. A onda ako kad završiš taj fakultet, onda te čeka taj staž koji si ti završio. Pa onda kad završiš staž, treba da nađeš posao negde u nekoj ustanovi. Kad nađeš taj posao, obično posle nekog vremena ta ustanova neka raspiše specijalizaciju, sem ako ne plaćaš sam specijalizaciju. I onda na tu specijalizaciju treba da ideš još 4 godine, sam pravo? Minimum 4. I ti si, što se kaže, lekar specijalista, ako računamo neki minimum, posle 12 godina od početka studija. Da. Znači, ako si krenuo na studije s 18, u 30 godina si tek lekar specijalista. Da. To je, ako si sve po PS-u, znači završi. To je meni fascinantno. Znaš, ja kad su meni pitali da li, kad sam bio u srednjoj školi i da li ću možda da krenem putem svojih roditelja, ja sam znao da nema šanse 10-12 godina da učim da bi postao lekar specijalista. Jeste. Jeste, mislim, zahtevno je, kao što si rekao, sa minimum 30, ali to obično bude dosta kasnije, jer znam dosta ljudi koji tek sa 34, 5, 6 godina krenu na specijalizaciju. Zato što se oduži ovaj put prijema. Jeste. Tako da, bukvalno, ono, specijalista postane neko sa 40 godina, bukvalno. Da kažem da sam ja opet, to sve nekako na vreme je kod mene došlo, tako da ja sam sad već na 3. godini specijalizacije i već sa 32 ja ću biti lekar specijalista. Doći ćemo do specijalizacije i kako si dobio specijalizaciju i kako si se vratio. Moram da te pitam, znaš, prvi si lekar koji gostuje kod mene. Ja se malo plašim za nas koji nismo lekari. Iskreno, kad mi neko kaže taj proces specijalizacije i sve to, ja ono što vidim i što znam da je dosta starih lekara koji su pred penzijom, da je dosta manje vas koji ste na specijalizaciji. Mi će imati nas ko da leče sutradan? Pa biće potrebno još definitivno. Jeste, to je zbog toga, kao što si već pomenuo, dugi niz godina je postojala ta zabrana zapošljavanja, tako da dosta lekara je, da kažemo, već pri kraju tog svog radnog staža, a godinama unazad niko nije bio upućen na specijalizaciju i tu se napravio jedan jaz, da tako kažemo. Znači, dugo niko nije poslat na usavršavanje. Stari lekari odlaze u penziju, tako da kod nas konkretno ima dosta odeljenja u bolnici koja su ostala sa jednim ili dvoje lekara. Da, da. Tako da, ja znam neka koje su sa po jednim. Tako ili... Tako je. Tako da, jeste, bit će problem. Ima neka i koji nemaju ni jednog. Ima. Nećemo o tome. tako da, to je to. Dobro. Konkurisao si za Suboticu i bivaš primljen tamo. Bivam primljen, znači posle 2 nedelje mi stiže poziv, kažu mi da sam izabran na tom konkursu i pitaju me za koje vreme bih ja mogao da se preselim i da počnem da radim. Ja sam rekao da nekih otprilike 2 nedelje mogu, tako da našao sam preko oglasa stan. I početkom jula 2019. Se selim za Suboticu, gde nikog nisam znao. Ti tamo plaćaš stan. Tako je. Plata, posebno lekara koji nije specijalista i nije nešto preterano velika. U principu, kad se svedu troškovi koje imaš, ti si ono bio... Nuli. Pa... To je to. Ali dobro, rešio si to da kreneš. Rešio sam to. Gde si krenuo da radiš? Počeo sam da radim u hitnoj pomoći u Subotici. I mogu da kažem da mi je tamo stvarno bilo super, jer je većina lekara koji su radili tamo bili mlađi ljudi, do 30 godina, tako da imao sam, da kažem, ljude koji su mogli da me posavetuju šta i kako,
ko je od starijih kolega kakav, od koga da se čuvam po znacima navoda, od koga da usvajam znanje, ko je kakav za saradnju i to. Tako da tamo mi je stvarno bilo super, upoznao sam jako kvalitetne i dobre ljude s kojima sam i dan danas u kontaktu, čujemo se preko društvenih mreža i sad kad pogledam unazad, mislim da apsolutno nisam pogrešio kad sam to uradio, mislim da mi je to bio jedan samo korak napred i jedno iskustvo više. Što se tiče naše, pošto sad si tu, što se kaže kao kec na deset došao sa pričom o hitnoj pomoći, jedan od mojih prethodnih gostiju je pričao, pošto je on radio kao spasilac je radio u Americi, i onda mi je rekao da je u Vašingtonu sistem zdravstvenih ustanova tako organizovan da od poziva do intervencije, odnosno do dolaska hitne pomoći, ne sme da prođe više od 6 minuta. Kako je to kod nas? Da li je to tako? Da li ima dovoljno sanitetskih vozila? Da li ima dovoljno ekipa? Šta se dešava u našem zdravstvenom sistemu? Kod nas to nije tako. I problem je u tome što imamo mali broj dostupnih ekipa, mali broj dostupnih vozila, a reon koji hitna pomoć treba da pokrije je enormno veliki. To ide do nekih, ne znam sad baš na pamet da kažem, ali sigurno 60 km. Pa sigurno, ja samo oko pogledam Zaječar, to je... Jeste, sva okolna mesta, sela i sve to. Tako da problem je, znači, pre svega manjak kadra i manjak sanitetskih vozila. Koliko uopšte, evo recimo, pošto si radio u hitnoj, mislim, obilazio si hitnoj u Zaječaru i hitnu subliku, koliko ima ekipa, koliko vozila ima po smeni, recimo, naša hitna pomoć? Naša hitna pomoć ima dva vozila po smeni, s tim da jedna ekipa je, jedno vozilo, to jest jedna ekipa, znači ekipu čine lekar, sestra i vozač saniteta. Jedna ekipa je uvek na terenu, a druga ekipa je u službi hitne pomoći i ona tamo, znači, prima pacijente. Tako da praktično samo jedno vozilo je uvek na terenu. Što znači da ako dvoje ljudi se sloša u isto vreme, velika verovatnoća da će jedan da ostane bez ukazane pomoći. Jer može da se desi, na primjer, da je to vozilo i ta ekipa, na primjer, u nekom selu tamo, ne znam, prema Metriš ili tako nešto, što je udaljeno neki 40 km odavde, dok oni odu, dok se vrate, treba minimum sat i po vremena. Tako da to jeste problem, manjak ekipa i manjak sanitetskih vozila. E sad, ono što je u mnogome olakšalo rad službi hitne pomoći jeste urgentni centar koji se otvorio, ja mislim, pre 5 godina ili 6, ne znam tačno. Tako da sada svi ti pacijenti koji čekaju dolazak ekipe na teren, ukoliko imaju mogućnosti nekog svog ili nekog komšiju, on može da ih doveze do urgentnog centra gde oni mogu da dobiju pregled i pomoć 24 sata, 7 dana u nedelji. Znači, urgentni centar ovde non stop radi. Kakav je slučaj u Subotici? Ali i Subotici ima urgentni centar? Pa da, ima urgentni centar isto u sklopu bolnice. Samo što je tamo dosta veći taj urgentni prijem nego što je ovde kod nas i radi više lekara i više osoblja. Tako da jeste, to je tamo isto tako. Hitna pomoć u Subotici ima u toku jedne smene ima 3 vozila i 3 ekipe, od čega jedna ekipa uvek u hitnoj pomoći, a 2 ekipe su na terenu. Znači, jednu ekipu više. Koliko je Subotica veća od Zaječara? Pa veće, dosta veće. Ja mislim da ima sigurno nekih 70-80 hiljada ljudi. Znači, skoro duplo veće od Zaječara. Tako je, veće i pokriva isto dosta veliki reon oko same Subotice. Dobro, kakav je život u multietničkoj sredini? Mislim, oni su baš izraženo multietnički sredini. Jesu, tamo, ne mogu da kažem baš da preovladava, ali bukvalno je pola-pola mađarsko stanovništvo i naši ljudi. Jeste, da kažemo, razlikuje se život. Nekako tamo je mnogo mirnije, mnogo usporenije, ravnica, nekako jeste baš i onako usporeno.
I ovaj, ono što sam video i naučio dok sam bio tamo, da je u našoj zemlji, od cele zemlje, ovaj, stopa depresije i stopa samoubistava je ubedljivo najviša gore u Vojvodini, baš zbog takvog načina, načina života. Misliš da zato što, što je sve ravno? Jeste. Pa dobro. Ne znam, ja recimo imam kuma koga sam venčao, on je iz Vojvodine, iz Crepa je. Mislim, nije to sever Vojvodine, on je tu kod Pančeva, ali jeste to, imam jednu anegdotu vezanu kad sam prvi put išao kod njega autom i onda on meni priča, ideš, pratiš put, kaže, i onda ćeš da naiđeš na jednu veliku krivinu, kaže, pazi se i nastavljaš onda desno ili levo, nije ni bitno. I ja vozim i vozim i čekam veliku krivinu i čekam veliku krivinu i nisam dočekao veliku krivinu. Ja kažem, Dejane, bre, gde bre ta velika krivina? Pa kaže, kako nisi video? Znaš. I onda kad je on dolazio posle kod mene u Zaječar, ja sam mu rekao, jesi video šta su krivine? Mislim, oni ne znaju šta je krivina. Mislim, velika krivina kod njih, to je čudo. Ali da, rad u hitnoj pomoći je izuzetno stresan posao. Jeste. Kako se ti nosiš? Očigledno nemaš problem sa stresom i nisi paničar. Čim si volao da radiš u hitnoj. Da. Sa čim se sve suočavaju ljudi u hitnoj pomoći? Pa generalno jeste stresan posao, pogotovo su stresni ti takozvani javni pozivi, znači izlazak na javno mesto, neki park, neki centar grada, tako neka javna površina, gde je uvek dosta ljudi sa strane koji to gledaju, koji, mislim, nisu naviknuti na takve scene, često umeju da paniče, da budu neprijatni, ponekad i agresivni, tako da u suštini jeste zahtevno, ali uvek treba prvo to neko pravilo koje se uči kroz školovanje jeste prvo obezbediti sebe, onda pokušati da smirite publiku i onda ukazati pomoć toj osobi kojoj pomoć treba. Posao jeste stresan, zahtevan, izuzetno puno poziva za izlazak na teren ima, iako nije svaki poziv, da kažemo, opravdan, ali jednostavno ljudi to ne umeju sami da procene i ne umeju da razlikuju šta je nešto hitno stanje od nečega što nije hitno i što može da sačeka. Tako da jeste bilo stresno, pogotovo je bilo stresno nekada kada su starije kolege na terenu i onda imao sam par puta priliku da ja kao najmlađi član ekipe tada sa 25-6 godina moram da idem na terene kada su ugrožena deca. To je nešto što apsolutno niko ne voli da radi ni posle 30 godina radnog staža, ni posle mnogo više iskustva nego što sam ja u tom trenutku imao, ali ti si u tom trenutku jedini dostupan lekar i moraš da izađeš i da pomogneš. I jedina nada tim ljudima. Tako je, kako znaš i umeš. Tako da jeste naporno, jeste stresno, ali donekle ja volim da kažem takav način rada, tu dinamiku u hitnoj pomoći i stvarno mi nije predstavljalo nikad problem i izuzetno mi je jedno pozitivno iskustvo što sam bio i radio tamo. Verujem da je osjećaj kada spasite nečiji život neprocenjiv, a verujem i da su teške noći kada vam neki pacijent ne preživi. Koliko smo mi kao ljudi, ja sam često dolazio u situaciju da vidim da recimo čovek padne na sred ulice i da ljudi jednostavno ne reaguju na te stvari. Da. Malo pre si rekao da je se neretko dešavalo da ljudi preteruju kad pozovu hitno. I što ja razumem, strah ljudi, oni nisu stručni, ne mogu da procene nikako da li je to hitno ili nije hitno. Za njih je sve što je vezano za medicinu hitno. Ali koliko se često desilo da ne odreagujemo nikako i da neko izgubi život zato što apsolutno nije niko reaguo? Da, to se dešava. Nažalost, kažem, to se dešava. Uglavnom zbog toga što ljudi kod nas, da kažemo, apsolutno zdravstvena prosvećenost je na minimalnom nivou.
dok recimo u inostranstvu to nije slučaj, tamo bukvalno svako mora da ima položenu bar tu osnovnu prvu pomoć KPR kurs obuke, koji i služi za takve neke situacije kada se nekom čoveku naglo sloša na ulici, na primjer padne, izgubi svest ili tako nešto, uvek osoba treba da priđe, da pita ukoliko je ta osoba sa nekim svojim bližnjim tu, da pita da li pije neke lekove od kojih se hroničnih bolesti leči i možda na osnovu toga da posumnja da li je to možda epileptični napad, da li je srčani udar, da li je astmatični napad i tome slično, i u skladu sa tim da reaguje. Da li je neko malo više popio i to se dešava? I to se dešava, tako je, i vrlo često ljudi ono kada vide nekog u alkoholisanom stanju, kao što si rekao, okreću glavu, on je pijan, pusti ga tamo. On možda jeste pijan, ali isto tako možda u tom trenutku ima srčani udar, na primjer. Jeste, ili možda u tom trenutku, u tom padu udari glavu. Tako, mislim, tako, to je... tako je. Tako da to jeste kod nas problem, ta zdravstvena neprosvećenost jeste veliki problem kod nas. Dobro. U Subotici si se zaposlio, tu si krenuo da radiš kao lekar. Kako se dešava da dođe poziv od kuće? Da, to se je desilo u novembru mesecu 2019. Znači, radio sam u Subotici tada nekih 5,5 meseci, odnosno 5 meseci, i jednog dana radim dnevnu smenu i stiže mi poziv, vidim 019 pozivni broj. Rekao, ko je sad ovo, nema ko da me zove. Rekao, sigurno je umrla neka moja baba ili tako nešto. Mislim, apsolutno nema ko da me pozove sa fiksnog broja. Ja se javljam predstavi se žena, kaže da je sekretarica iz zdravstvenog centra pita me gde sam, šta radim, kako sam, i saopštava mi da će u toku naredne nedelje biti raspisan konkurs za 3 lekara u Zaječarskoj bolnici i pita me da li bi bio zainteresovan da radim. Kao, imaju me u vidu i sve to. Ja u tom trenutku, mislim, kažem joj da sam se ja preselio, da već radim 6 meseci u Subotici, kažem joj, nazvaću vas sutra, odlučit ću do sutra. Zovem moje, posavetujem se i sa njima, nekako u dogovoru sa njima odlučujem da se vratim ovde, jer kao što si rekao, gde god da odeš na stranu, ti moraš da platiš stan, hranu, sve ostale troškove, a ovde ako se vratim, ništa od toga ne bih morao i onda bih praktično, da kažemo, imao mnogo veću finansijsku isplativost. Tako da ja se vraćam u decembru u Zaječar, zapošljavam se i u urgentnom centru, baš sam dobio to prvo radno mesto ovde. I ubrzo posle toga, znači već posle 3 meseca, ja dobijam ugovor za stalno, koje naravno prihvatam, i u Zaječarskom urgentnom centru sam radio pune 2 godine, gde sam kroz rad upoznao kolege specijaliste, gde su oni upoznali mene. Da kažem da je većina njih imalo pozitivno mišljenje o meni, da sam vredan, da umem da procenim šta je hitno, šta nije, zašta trebam da ih zovem, zašta ne. Znači, u toku te 2 godine... Dobro, ti si u toku tog dolaska u Zaječari prošao i COVID ovde. Da, ovde radio sam sve vreme za vreme trajanja COVID-a. Urgentni centar je tada jako, možda nije trebao, primao dosta COVID pozitivnih pacijenata, iz tog razloga što ostala odeljenja negde nisu nikako hteli takve pacijente da primaju. Infektivno odeljenje, grudno odeljenje su bili pretvoreni u COVID. U jednom periodu su bili apsolutno prebukirani, nije bilo mesta, i onda je veliki deo tih pacijenata se slio u urgentni centar. Tako da smo mi, da kažem, godinu i po dana radili sa COVID pozitivnim pacijentima. Imali smo i pripravnosti ekipa za transport, gde su oni najugroženiji bivali transportovani u Niški klinički centar. Tako da taj period je baš bio naporan, jer u jednom periodu dosta kolega iz urgentnog je bilo zaraženo, bilo je pozitivno, nisu mogli da rade, tako da smo bukvalno u kontinuitetu dan za danom po 3-4 smene radili bez pauze.
Tako da je bilo izuzetno naporno. Kako je bilo raditi pod onom punom COVID opremom? Teško je bilo, 300 stepeni, znojiš se, imaš onaj vizir, ono sve, ne vidiš ništa. Ja, mislim, nosim i kontaktna sočiva, pa mi je sve to još dodatno stvaralo problem. Po 3-4 para rukavica, nemaš apsolutno nikakav osjećaj dodira ničega. Tako da, bilo izuzetno naporno i fizički. A kaži mi, kakav je osjećaj uopšte, kao lekara te pitam sada, kada se suočavaš sa nečim o čemu ne znaš mnogo? Znači, o COVID-u se stvarno nije znalo i ja tu pokušavam nekako ljudima koji su malo onako sad posle svega ovoga što je moralo ovako, pa zato što verovatno ljudi nisu znali i morali su da preduzmu sve mere opreza da ne bi ugrozili nekog. Jeste. Bilo je izuzetno teško. Baš iz tog razloga što se sve to nekako jako brzo odigralo. U tom prvom talasu praktično i da nisu postojali neki protokoli za lečenje. To je bilo nekako simptomatski, da se proba da se pomogne. Tek je kasnije, da kažemo, tek su kasnije formirani ti neki protokoli za lečenje. Da kažemo da je u tom periodu dosta više i intenzivnije se čulo za anestezijologe, jer su oni praktično najveći teret preuzeli na sebe. Dosta pacijenata je bilo intubirano na mehaničkoj ventilaciji. Apsolutno niko osim anestezijologa ne zna da barata respiratorom, ne zna da intubira. Tako da jeste bilo zahtevno raditi protiv nečega što ne možeš da vidiš. A vidiš i uviđaš koliko je zapravo opasno i koliko brzo ono odnese čoveka, što se kaže. Tako da postepeno svi smo pratili preporuke, pratili smo te protokole koji su iz nedelje u nedelju se menjali, izlazili neki novi. I nekako smo uspjeli sve to, kasnije je došla i ta vakcina naravno. Tako da nekako smo zajedno prebrodili, ali kažem, izuzetno težak period i fizički zbog tih višestrukih smena, da kažem, a izuzetno i psihički naporan period, baš zbog toga što često sam bio u prilici da gledam mlade ljude, mojih godina ili čak i mlađi od mene, koji bukvalno za dan ili dva su bili životno ugroženi, jako ispune snage, mladi, zdravi sportisti, što se kaže. Tako da bilo izuzetno naporno. Kao što sam pomenuo, i te pripravnosti za transport u klinički centar Niš. Ja sam imao priliku da par puta idem u transport sa životno ugroženim pacijentima kojima je saturacija padala rapidno, brzo. Imao sam par puta priliku da pratim trudnice koje su bukvalno bile na nedelju dve pred porođaj, a koje su bile inficirane i nisu mogle da budu porođene ovde. Tako da, kažem, bilo je zaista naporno i nekako svi mi se nemilo sećamo tog perioda koji je iza nas i nadamo se da se više neće ponoviti. Pa retki su oni koji nisu u tom periodu ostali bez nekih dragih ljudi. Kakav je osjećaj kao čoveka kada radite koliko radite, trudite se maksimalno da spasete ljudima živote, a onda čujete na nekim od nacionalnih frekvencija kako se pojavljuju neki ljudi koji nisu i lekari i pričaju teorije zavere o tome kako lekari ubijaju pacijente kod nas, kako vakcine to treba baciti i tako dalje. Pa jeste, mislim, to je vrlo često bio slučaj tokom COVID-a i svakako da nerado se svi sećamo toga, zato što ja lično smatram, a i većina mojih kolega, da ne može neko ko nema dodira sa medicinom, ko nije završio ni srednju medicinsku školu, a kamoli i fakultet, da on onda dođe na televiziju i da priča o epidemiologiji, o vakcinama, o imunologiji, o bilo čemu što ima veze s medicinom, a često je bio slučaj za vreme te pandemije. I da priča i da stvar bude još gora, zbog ove zdravstvene neprosvećenosti koju sam malo pre pomenuo, jako veliki broj ljudi je
počeo da veruje u te neke teorije zavere i sve to. I onda kad je došla vakcina, veliki broj ljudi nije hteo da se vakciniše zato što su im na televiziji punili glavu tim nekim glupostima, da kažem. Evo sad, pre neki dan sam čitao da je Srbija pala na nekih 82% vakcinisane dece protiv malih boginja i da je u suštini pitanje samo vremena kada će se epidemija možda pojaviti ponovno u Srbiji. Jeste, i to je opet baš zbog toga što ljudi veruju svemu što čuju. Iako već godinama unazad se ta vakcina prima i svi smo mi to primali i svi smo, hvala Bogu, živi i zdravi, i zaista ne znam, mislim, zašto ljudi u to veruju kada danas na internetu postoji toliko dostupne literature, toliko naučnih članaka na razne teme, i na temu vakcina i na temu bilo čega, i svako može da uđe na internet i da pročita i statistike i rezultate i eventualne komplikacije, tako da ljudi ne treba da veruju sve što pročitaju u novinama ili čuju na televiziji. Znaš šta, najgora stvar sa internetom je što ljudi mogu na tom internetu naći i drugu stranu priče, što je internet postao, ajde da kažemo, prezasićen lažnim informacijama, i onda je vrlo teško filtrirati istinu od laži, pravi članak sa lažnim člankom, i donekle razumem ljudi. Informacije su svima dostupne, a ljudski mozak reaguje da traži potvrdu onoga što misli da je tako. Naš. Da, jeste svakako, ali postoje sajtovi, na primjer sajt Svetske zdravstvene organizacije, sajt Batuta i tako neki sajtovi gde ne može svako da piše šta hoće. Ali džabe kad je neko, kad neko Svetsku zdravstvenu organizaciju vidi kao vladari senke i tako dalje. Dobro, koju specijalizaciju dobijaš, kako se to dešava i kad krećeš sa specijalizacijom? Sam sam odabrao specijalizaciju iz anestezijologije, i ona se raspisuje u našem zdravstvenom centru, ja konkurišem i dobijam tu specijalizaciju. Tako da odlazim na Vojno-medicinsku akademiju najpre na razgovor tamo. Tamo je, da kažemo, pošto je vojna ustanova, malo specifična procedura, postoji neka bezbedonosna provera koju oni tako zovu, gde kontaktiraju i sa policijom i tako još nekim ustanovama gde trebaju da dobiju potvrdnu informaciju da osoba, to jest ja, nisam osuđivan, da nisam imao neke krivične prekršaje, da nisam krivično gonjen. Tako da ceo taj proces mora da prođe pre nego što oni nekog tamo prime. Ja sam naravno sve to prošao, poslao sve papire koji su trebali, ja upisujem specijalizaciju iz anestezijologije 2022. godine. Godinu dana specijalizacije odobrili su mi sa VMA da mogu ovde da budem godinu dana, da naučim te neke osnovne stvari koje ovde mogu da naučim i što mi radimo ovde. Tako da sam ja godinu dana proveo ovde. I onda od januara prošle godine ja se selim za Beograd, tamo sam našao stan i započinjem svoju specijalizaciju na Vojno-medicinskoj akademiji. Da kažemo da mi je januar prošle godine bio dosta onako turbulentan. Ja sam fakultet završio u Nišu, znači nisam nikad, turistički sam bio u Beogradu, ali nisam nikad živeo. Mnogo veća sredina, veći grad, saobraćaj, haos, sve to. Gde ti je stan? Stanujem na Žarkovu, stan mi je tamo. Dobro, nisi daleko od Beograda. Nisam, mislim, jedna linija, blizu sam, da kažem. Tako da sad sam se već navikao na sve to. Januar prošle godine mi je turbulentan delom zbog tog preseljenja, a delom jer je moja majka čekala operaciju na srcu u kliničkom centru i nekako se sve to sklopilo u taj uzak period. Na svu sreću lekari sa VMA i načelnik su imali razumevanja za sve to i rekli su mi: kad se majka operiše, kad se malo oporavi, onda dođi, nije ništa hitno. Tako da ja sam negde, majka se operisala krajem januara, ja sam sredinom februara otišao, javio se i krenuo polako na tu specijalizaciju tamo.
I kakav je, kakva je razlika? Mislim, svi koji, čak i oni koji se ne razumeju u medicinu, znaju da je Vojno-medicinska akademija pojam bolnice u Srbiji. Kakva je razlika između VMA i Zaječarske bolnice? Pa ogromna je razlika. To je jedna stvarno ogromna ustanova. Prvih par meseci mi je jako bilo teško orijentacija tamo po onim hodnicima dok se snađem gde je šta, koja je klinika, na kom spratu, jer zgrada mislim da ima 14 ili 15 spratova, tako da apsolutno sam bio u početku izgubljen tamo, bauljao po onim hodnicima. Slušaj, veruj mi da svaka, ja ne znam ukoliko si bio domovo zdravlja i svaki je napravljen kao lavirint. To je čudo. Kako to nije moglo malo prostije da se napravi, svaki je kao lavirint? Pa eto, tako, ne znam. Tako da, bilo mi je u početku jako teško dok sam se snašao, dok sam se orijentisao, ali brzo sam se uklopio jer sam imao, uglavnom su sve kolege koje su na specijalizaciji mlađi ljudi, tako da brzo sam našao i društvo i oni su me posavetovali. Tako da već za nekih mesec i po dana ja sam bio skroz opušten i spreman za rad. Tako da u međuvremenu počeo sam da imam i ta dežurstva, 5 do 6 dežurstva mesečno, što je dosta naporno, ali to je taj neki proces koji svako mora da prođe i na kraju krajeva tako i učimo i sazrevamo, da kažem. Tako da sada u februaru će mi krenuti ta treća godina i Bože zdravlja u januaru 26. Znači bit ću pred polaganjem tog specijalističkog ispita nakon koga bih trebao da postanem specijalista. I da se vratiš u Zaječar. Tako je. Tako. Dobro, dobro. Znači nećemo da imamo jednog lekara manje nego jednog više. Nadam se da neće. Dobro. Ono što, ajde sad da skratimo tu temu o zdravstvu, jer primarno nismo se dogovorili da mnogo pričamo o tome, ali eto, desilo se, otišli smo malo pa smo i te neke stvari prokomentarisali. Baviš se jednim interesantnim hobijem, interesantnim pre svega muški hobi, ajde da kažem pretežno muški hobi. Ono što je interesantno je da naša zemlja kao takva, odnosno naša platežna sposobnost nam i ne dozvoljava da mnogim ljudima to što je tebi hobi bude hobi. Baviš se satovima, kako je došlo do tvoje ljubavi prema satovima, kako si uopšte time krenuo da se ozbiljnije baviš? Pa da kažem da je do tog interesovanja i do te ljubavi došlo negde u periodu fakulteta, kada sam ja počeo da pratim neke YouTube kanale, neke internet portale i tome slično, gde sam se zainteresovao da počnem da čitam o satovima, o njihovim mehanizmima, o istorijatu brendova i tome slično. I to mi je nekako postalo interesantno, vuklo me da čitam danas malo o ovom brendu, sutra o onom, to nekako se jedno na drugo nadovezivalo. I sad je to već neki period od 10-11 godina unazad kako ja pratim novitete u svetu satova, kako čitam o njima. I to je ono što sam zavoleo i bukvalno mislim da u toku godine ne prođe jedan dan da ja bar jedan članak o nekom satu ne pročitam ili ne pogledam neki video na YouTube-u. E sad ti, pored toga što čitaš i što gledaš emisije na YouTube-u vezane za satove, ti i pišeš za jedan domaći sajt. Kako je došlo do tvoje saradnje sa Strahinjom, je li tako? I to je počelo kao Instagram stranica Sat na ruci, sad je to ima i YouTube kanal i sajt. Kako je došlo uopšte do povezivanja vas dvojice i kako si se ti našao u toj priči? Pa da kažem da je spletom srećnih okolnosti nekako došlo do te saradnje. Ta najpre osnovan YouTube kanal Sat na ruci, ubrzo posle toga i
internet stranica i to se dešava u periodu COVID-a, znači neke 2020. godine, gde sam ja iz tog svog nekog interesovanja počeo da pratim i YouTube i tu Instagram stranicu. Iz tog razloga baš, kao što sam rekao, do tada sam ja pratio uglavnom sve strane YouTubere i sve strane portale, jer apsolutno niko kod nas se nije bavio temom satova na taj način, da kažem, toliko ozbiljno. Ja počinjem da pratim Strahinju i tu stranicu Sat na ruci. Povremeno prokomentarišem neku objavu, lajkujem objavu i tome slično. Prošle godine kada sam otišao u Beograd, pratio sam još jednu radnju na Instagramu koja se zove Belgrade Vintage Watches i koja je radnja specijalizowana za prodaju polovnih luksuznih satova. Znači, to su satovi najpoznatijih brendova tipa Rolex, Patek Philippe, Omega i tome slično, gde su dostupni odmah za kupovinu u kešu bez bilo kakve liste čekanja ili bilo toga. I iz te neke svoje znatiželje ja odlazim u tu radnju da vidim da... I sad moram da te prekinem. Šta to znači, pošto ovu emisiju će gledati oni koji nemaju veze sa zlatom, šta to znači bez liste čekanja? Šta znači liste čekanja? Da, liste čekanja jesu u stvari neke liste koje postoje za te luksuznije brendove satova, gde ti ne možeš, na primjer, da uđeš bilo gde u svetu, ne možeš da uđeš u Rolexov butik i da kažeš, evo ja imam ovoliku količinu para, evo vama novac, dajte mi ovaj sat da iznesem iz radnje. Znači, nema ono dajte mi jedan kompjuter. Nema toga, znači, to nigde u svetu ne može. Politika tih luksuznih brendova je takva da ti možeš tamo da uđeš, da se lepo predstaviš ko si, šta si i da kažeš interesuje me taj model sata. Oni, ako ga imaju dostupnog u radnji, mogu da ti daju da pogledaš, da probaš, da fotkaš i onda postoji ta lista čekanja na koju, ukoliko želiš da kupiš sat, ti moraš da se upišeš na listu čekanja, popuniš svoje podatke, ime, prezime, matični broj, zanimanje, godine starosti i tako još neki podaci i oni to zavedu u svoju kartoteku, overe pečatom i ti se nalaziš na listi čekanja i sad niko ne zna tebi da kaže za koje vreme ćeš ti da dobiješ. Čekaj, koji su to brendovi koji rade po tom principu? Svi luksuzni brendovi, znači Rolex, Patek Philippe, Omega, Tudor, znači svi oni najpoznatiji. Znači njihove satove ne možete da kupite? Ne, ne može, bez liste čekanja. Sem u ovakvim nekim specijalizovanim prodavnicama koje si rekao. E sad, Koliko vremena se desi da neko mora da čeka do sata? To zavisi od modela, traženog modela. Ne čeka se za svaki model isto. Postoje oni manje traženi i oni koji su više traženi modeli. Tako da kažemo, ne postoji neko vreme, ultimativno da kažemo, već se razlikuje od modela do modela, ali u proseku je neka lista čekanja od 2 do 3 do 5 godina, recimo. Tu zavisi od toga ko si ti. Jasno, znači nemaju svi, da kažem, isti status, zato postoji odeljak zanimanje, tamo da upišeš šta si po zanimanju i tome slično. I svakako da neke poznate ličnosti, sportisti, glumci, pevači i tome slično, uvek imaju, da kažem, prednost u odnosu na obične građane, jer je donekle i tim brendovima stalo do toga da ih neka poznata ličnost reklamira i da nosi njihov sat. A o kom novcu se radi? Kad kažemo da su to luksuzni brendovi, koji su najjeftiniji njihovi satovi, koji su najskuplji njihovi satovi? Konkretno, ako pričamo o Rolexu, na primjer, njihov najjeftiniji model je od nekih 5,5-6 hiljada evra, pa ide naviše do preko 100 hiljada evra. Nov u radnji. E, interesantno si mi stvar rekao dok smo spremali emisiju da su ti satovi koje kupujete bez liste čekanja, odnosno neko prodaje sat i bez liste čekanja, da,
da nisu kao polovna roba jeftiniji od, od novih satova, nego su skuplji. Tako, zašto je to tako? Pa upravo zbog te liste čekanja, jer neko ko ima mnogo novca, a neće da čeka u radnji da mu oni obezbede sat, neće da čeka 2 ili 3 godine, on dođe i kaže, evo tebi ako taj sat, na primjer, košta 5.000 evra, evo tebi 10.000 evra, daj mi odmah ovaj sat, ja hoću danas da ga nosim, on uzme sat, ti dobiješ duplo više novca nego što si platio taj sat, i ovaj, to je da kažem, to neko tržište polovnih luksuznih satova tako funkcioniše. A može da se desi da recimo ako si kriminalac, ako je novac koji imaš prljav, da te nikad ni ne pozovu sa liste čekanja za sat? Može, i to se dešava. I na primjer, ono što sam ja, da kažem, do sada video i naučio, da konkretno kod Rolexa oni izuzetno cene ljude. Teško je ući, da kažem, na tu listu čekanja, da se ti upišeš i onda, na primjer, pozovu te, ti dobiješ taj svoj prvi sat i odmah se upišeš, hoćeš neki naredni da kupiš. Oni jako cene da kad te naredni put pozovu, da ti dođeš, da oni vide da ti i dalje nosiš taj sat koji si kupio, a da ga nisi prodao. To je ono što oni zaista cene, da vide da neko kupuje njihov sat i njihov brend zato što voli, zato što poštuje, a ne zato što želi da na tome zaradi, da ga preproda. E sad, dalje je istina, mit, ja nisam imao priliku da se susretnem s tim, da za te luksuzne modele, bukvalno da ti modeli imaju neku karticu koja je kao pasoš za prelazak granice. Jeste, kada se kupi nov sat u radnji, ti uz kutiju dobiješ uputstvo za upotrebu, garanciju i dobiješ tu karticu gde oni upišu serijski broj modela, i taj isti serijski broj koji se nalazi na kartici, on je na brojčaniku sata izgraviran, odnosno na ovom unutrašnjem prstenu sata. Znači, taj broj mora da se poklapa sa brojem na kartici, ukoliko se putuje u neke strane zemlje, ti moraš da imaš tu karticu sa sobom, kako ti carinici na granici ne bi pravili problem prilikom prenosa sata na granici. Znači, to je tačna priča. Tako je, tako je. Što znači da neko ako nosi fake Rolex može da ima problema na granici? Može da ima, iskren da budem, ne znam kako to baš funkcioniše. Evidentno da carinici, mislim, ne mogu oni da budu toliko edukovani da prepoznaju šta je fake, šta nije, ali verujem da imaju komunikaciju sa nekim stručnim licem koje se time bavi, tako da prilikom, na primjer, oduzimanja tih luksuznih satova na granici kod ljudi koji hoćeju da prošvercuju to, kad se ti satovi oduzmu, ti satovi moraju da idu kod neko stručno lice da ono proceni vrednost sata, da li je original ili nije. Znači, u principu nešto slično kao i za umetničko delo. Tako je, tako je. Vraćamo se u Beograd, vraćamo se u prodavnicu, odlaziš u prodavnicu tih luksuznih satova, da. I šta se tamo dešava? Tamo se dešava da ja kad sam ušao u radnju, vidim momak koji je tamo radio, je bio Strahinja, o kome smo malo prepričali, koji je pokrenuo taj portal i YouTube kanal i Instagram stranicu Sat na ruci, gde ja se njemu javljam. On me onako pogleda, kaže, Miloše, si to ti? Ja kažem, ja sam. I, mislim, prepoznam jer sam često komentarisao objave, lajkovao i to. I ti si, ja sam Strahinja, rekao, znam. Tu se upoznajemo, fotkamo se tamo, porazgovaram sa njim. Kroz neku priču sa mnom on shvata koliko ja zapravo znam i koliko volim satove i sve to. Porazgovarao sam s njim, on mi je apsolutno dao da pipnem, da pogledam svaki sat, jer to mi je, da kažem, bio prvi susret sa toliko skupim luksuznim satovima o kojima sam do juče pratio preko YouTube-a i preko internet stranica nekih. Znači, dobru kolekciju imaju tamo. Da. Izuzetnu kolekciju. Da pomenem sad, i gazda te radnje je naš poznati kolekcionar Srđan Stević, koji bukvalno živi od toga da ide po svetu po tim aukcijama i kupuje te najređe modele i zaista ima jednu ozbiljnu kolekciju. On
više voli one vintage starije modele, tako da je tokom godina, on se time bavio već duži vremenski period, bukvalno je došao do nekih modela koje su nosili članovi porodice Karađorđević, Tito, Ivo Andrić i tome slične poznate ličnosti, da kažem, istorijske važne ličnosti. Jesu tu... Postoji neka interesantna priča vezana za Karađorđeviće i za Cartier. Da, postoji veza. Da kažem da je ova naša teritorija Srbije i ranije Jugoslavije, dosta luksuznih satova je kroz nju prolazilo, tako da su Karađorđevići, kada je Petar I. Karađorđević 1903. godine došao na presto, da kažem, u godinama koje slede, Cartier je bila poznata porodica luksuza koja je ranije počela da sarađuje sa nekim drugim kraljevskim dinastijama i, da kažem, jačala je taj svoj ugled time što je sarađivala sa kraljevskim porodicama i bila je njihov zvanični juvelir. Tako da je tada nastala jedna izreka koja kaže Cartier je juvelir kraljeva i kralj među juvelirima. Tako da je kralj Petar I. Karađorđević za 10 godina svoje vladavine, znači 1913. sklopio ugovor sa Cartierom i Cartier je tada postao zvanični juvelir na dvoru Karađorđevića. Tako da, posle toga kada je Aleksandar Karađorđević došao na tron, on je naručio od Cartiera da mu izrade jedan model koji je bio popločan dijamantima i bio izrađen u platini. Tako da, sve to može da se nađe u Cartierovoj zbirci, jer svaki od tih luksuznih brendova u svojoj kartoteci ima po serijskom broju svaki model koji je izašao iz njihove fabrike, tako da možemo... I kod kog je otišao? Vero. Tako je, vlasnika takođe, tako da možemo da kažemo da je Srbija sarađivala i sa Cartierom i puno kasnije, znači u periodu Tita i perioda Jugoslavije, Tito je takođe imao jedan lep običaj da tim ljudima koji su njemu bili bliski da poklanja te neke luksuznije satove, tako da onim baš velikim nekim činovnicima koji su bili u vojsci visoki po činu, da tako kažem, on je njima poklanjao, na primjer, Patek Filipe, nekim zanatlijama, trgovcima i tome, poklanjao neke Dokse, Schaffhausene i to. Čak postoji jedna interesantna priča da je Tito, da kažem, u periodu od neke 55. 6. godine pa sve do pred svoju smrt, da je on naručio direktno iz Schaffhausenove fabrike najveću ikad isporuku Schaffhausen ručnih satova. Kaže se da je u periodu, znači od 56. pa sve do pred Titovu smrt, isporučeno između 30 i 40 hiljada ručnih Schaffhausen modela. Tako da... Kod nas? Tako je. A koliko je vrednost jednog? Pa, mislim, sada je teško to reći, ali većina tih modela je u zlatu, tako da jeste vrednost prilična. Tako da, većina tih modela, također interesantno, na poleđini je imala ugravirano Tito, znači Titove inicijale i ispis čuvajmo kraljevinu. Tako da... Nije sigurno kraljevinu. Odnosno, nije kraljevinu, nego... Dobro, Socijalističku federativnu Republiku Jugoslaviju. Dobro, ono što je interesantno kod ajde da kažemo, tih luksuznih satova i sad si rekao Cartier, oni imaju vlasnike, kaži mi, na koju vrednost sad procenjuje kad bi došlo do neko došao u posed sata koji je recimo bio na ruci Petra Karađorđevića, koja je vrednost sad takvog Cartierovog sata? Pa sigurno da, mislim, ne znam da kažem, postoje u svetu te aukcije luksuznih satova, tako da, mislim, bukvalno... Ali se meri sigurno u stotinama hiljada. Da, od 100-200 hiljada evra pa naviše. Tako da, recimo, jedna interesantna priča, Paul Newman, koji je nosio Rolex Daytonu, glumac Paul Newman. Znači, to je sat koji je prodat na aukciji 2018. godine za $18 miliona. Au! Tako je.
Znači, može neko i da se obogati i može. Možda neko i u svojoj nekoj porodičnoj kolekciji ima bogatstvo, a i da ne zna da ima, tako, da ima bogatstvo. A kako dolazi do toga da ti krećeš da sarađuješ sa Strahićem? Pa jednog dana, mislim posle tog našeg viđenja, ja nisam posećivao tu radnju neko vreme, da bi negde u avgustu ili septembru prošle godine, ja sam bio na poslu i stiže mi na Instagram poruka od te stranice Sat na ruci, gde ja vidim onako glasovnu poruku i dole tekst: Ćao Miloše, kad možeš preslušaj ovu poruku, pa se čujemo. I ja, mislim, iz prve bio sam iznenađen, dolazim kući, puštam poruku, javlja mi se Strahinja, pita me šta radim, kako sam, kaže: nadam se da se i dalje interesuješ za satove, našem timu je potreban neko nov, da li si zainteresovan da budeš deo našeg tima Sat na ruci? Ja naravno da sam, mislim, bio zainteresovan, čujem se sa njim, kažem mu da... Mislim, on je već znao, ali ja sam radio svoj posao koji radim svakog dana. Imao sam puno obaveza i oko učenja i oko tog samog posla. Ja mu sve to kažem. On mi kaže: naravno, znam ja, nikakav problem nije. Tvoj zadatak bi na sajtu bio da pratiš novitete koji se javljaju u svetu satova i koliko možeš i kad možeš da obradiš tekst, da napišeš novitet, da mi to onda pošalješ da ja stavim na sajtu. Ja prihvatam to i krećem polako da pišem. U početku je to bilo dosta onako nesigurno, ali već posle nekih mesec dana sam, da kažem, ušao u štos i krećem dosta bolje da pišem nego što sam u početku. Strahinja je bio jako zadovoljan i tako da već praktično od septembra pa do sada napisao sam sigurno preko 30-40 tekstova na tom sajtu. To je fenomenalno i sad logično je kad sam preko puta nekog ko prati trendove da postavim pitanje koji su trendovi kada su satovi u pitanju, ko je trend za ovu godinu i za neke godine koje su prethodile. Znam da je u nekim trenucima bilo u trendu da sad bude što veći. Koji su trendovi po pitanju narukvica, koje je pitanje po veličini, kako vi to zovete, da. Sata samog. Da. Možeš nešto da nam kažeš o tome? Mogu, nekada je to bio stvarno trend i slučaj da sat mora da bude ogroman, da bude što veći. To danas na svu sreću nije slučaj. Ponovo se u modu vraćaju oni manji satovi, tako da mogu da kažem da dosta brendova danas teži ka smanjivanju tog prečnika sata, da satovi budu ispod 40 mm i to je nešto što mene lično raduje i što ja dosta volim. Što si pitao u vezi narukvice, da kažem da tu ne postoji neki trend, to zavisi od osobe do osobe i od životnog stila te osobe, tako da neko ko se oblači elegantnije, ko više nosi odela, košulje i to, on će težiti onim satovima manjeg prečnika na kožnoj narukvici, jer to je nešto što ide uz, to su ti takozvani dres satovi koji idu uz taj elegantni stil oblačenja, dok će neko ko je onako casual, više da kažemo, težiti ka metalnim, odnosno čeličnim narukvicama kad su satovi u pitanju. Ono što je bitno da kažem u grubim crtama kada se bira pri kupovini sata, jeste da sat treba da ima, odnosno poželjno je da ima automatski mehanizam, poželjno je da ima safirno staklo zato što je ono dosta otpornije na grebanje, na udarce i na habanje, i poželjno je da ima nerđajući čelik, narukvicu, ako je čelična narukvica, da ona bude od nerđajućeg čelika oznake 316L, jer je on dosta otporniji od običnog onog čelika koji se na nekim jeftinijim satovima može naći. A kako mi to znamo? Mislim, ja recimo nemam pojma ništa. Ja sad te pitam kako ja da znam koji sat ima automatski mehanizam, koji sat ima safirno staklo, kako ja to da... Automatski mehanizam možeš lako da vidiš, pre svega
po tome što će sekundara kod automatskog mehanizma, kod sata sa automatskim mehanizmom, da klizi lagano preko... Tu nemaš bateriju u tim satu? Nemaš, tu nemaš bateriju, znači to je sat, evo ja nosim automatski mehanizam. Ko je tvoj sat? Moj sat je Steinhardt, to je jedan nemački mikrobrend koga pogoni švajcarski mehanizam. To je sat znači, koji ima i ručno navijanje i automatike, što znači da ja njega moram da ujutru navijem i onda kako ga nosim u toku dana, pokretima ruke, on se sam navija i skladišti neku energiju, tako da on ima rezervu snagu rada nekih 40 sati, što znači da ja ako ga dva dana ne nosim, on će i dalje da radi. Tako da to su satovi na automatski mehanizam, dok su satovi na baterije, kvarcni, takozvani kvarcni satovi, oni imaju bateriju u sebi, kod njih kazaljka onako skače sa jedne sekunde na narednu. To su satovi koji su uglavnom jeftiniji i da kažemo da uglavnom većina tih kvarcnih satova ima mineralno staklo koje nije toliko otporno na grebanje i generalno su većina kvarcnih satova je dosta jeftinija od automatskih satova. Dobro. Ajde da kažemo, kad bi neko kupovao sat i sad kupuje svoj prvi sat i ide po ovim tvojim uputstvima da je automatski mehanizam, da je safirno staklo i da je nerađajući čelik, koliko to košta? Pa to može da košta, da kažemo, takav jedan sat, kvalitetan sat može da se nađe za nekih 100 do 300 eura. Znači može za pristojnu cenu. Jeste, svakako da može. I da kažem da najbolji ti satovi za početak u tom nekom cenovnom rangu do 100 eura, uvek savjetujem ljude da kupe Casio. Ukoliko su, da kažemo, više onako sportisti, vole taj neki stil oblačenja, G-Shock je uvek aktuelan i uvek svakog savjetujem da to kupi za početak. I postoje neki kineski mikrobrendovi koji mogu da se nađu na AliExpressu za stotinak eura, tipa Pagani Design, koji prave strašne satove sa automatskim mehanizmima, znači koriste uglavnom Seikove mehanizme, koji su jako kvalitetni. Imaju sve ovo što smo rekli, safirno staklo, nerađajući čelik, vodootpornost do 100 metara, znači apsolutno za 100 eura sa tim satovima nema greške. Ako idemo sad, da kažemo, da podignemo lestvicu... Znači, u suštini Pagani Design je neki knock-off brand koji... Mikrobrand, to se zove mikrobrand. Koji kopira druge brendove po dizajnu. Jeste. I ima kvalitet koji bi zadovoljio svakog ljubitelja satova. Tako je. Kao što si rekao, oni... Znači, mogu ljudi da ih nađu na AliExpressu? Da, svakako. Znači, svakako. Pagani Design, ukoliko nemate za neki... poznati brend, ti preporučuješ da može da se krene sa Pagani dizajnom. Može, odlični su stvarno, imao sam prilike da ih vidim i da ih nosim. Kao što si rekao, oni nemaju svoj neki dizajn, već preuzimaju dizajn nekih poznatih brendova tipa Rolex, Patek, Philip, tome slično. I to su sve tu satova zovu omaži. Znači, to nisu kopije, zato što on potpisuje svoje ime na taj brojčanik, ne potpisuje niti Rolex, niti Patek, samo preuzima njihov dizajn. Okay. Tako da odlični su za taj neki cenovni rang do 100 eura. Ukoliko sad idemo znači, od 100 do 300 eura, tu... uvek savjetujem ljude da istraže Orient. Tu su, znači, u tom nekom cenovnom rangu do 300 eura Japanci vladaju, da kažem, tim cenovnim rangom. I uvek savjetujem ljude da kupe Orient, da kupe Seiko i da kupe Citizen. Sva tri brenda su jako kvalitetni, imaju automatske mehanizme. Seiko i Orient uglavnom nemaju safirno staklo, imaju mineralno staklo. I narukvice su im onako malo upitno kvaliteta, da kažem, ali zato Citizen je, na primjer, prošle godine izbacio liniju koja se zove Tsuyosha, koja za 300 evra ima sve ovo. Znači ima kvalitetnu čeličnu narukvicu, safirno staklo, automatski mehanizam, dobru vodootpornost i mnogo lepe boje brojčanika. Tako da je Citizen prošle godine sa tom linijom Tsuyosha napravio pravi bum na tržištu. Ja sam imao priliku da budem u galeriji kada je bila promocija tog modela. Veruj mi da se u roku od par sati
razuzeli su se svi modeli. Znači, ljudi su se toliko grabili i to je bilo u galeriji u radnji Bomar. Tako da posle, da kažemo, te prve isporuke, ljudi su počeli bukvalno da prave liste čekanja i za taj sat. Znači, neverovatno, sat koji košta 300 evra morao je da se čeka... Ajde još jednom ponovi kako je za Citizen. Cujoša. Cujoša. Da. Bukvalno, znači, počeli su... Ali je to toliko lep sat? Jeste. Strašno lep sat. Ima 4 osnovne boje su bile, znači crna, žuta, zelena i plava. Posle toga su još 4 dodatne boje izbacili, ali je stvarno prelep sat i za 300 evra prekvalitetan sat. E sad, htio sam da te pitam, šta radi ljudi, recimo ja sam u nekoj našoj pripremi za ovaj razgovor, tebi rekao da sam ja u suštini prešao na pametni sat, sam prešao zbog baterije koja me nervirala, jer posle one prve baterije i sata svaka je trajala. Koje savjet je što se tiče baterije za ljude koji nemaju automatski, znači koji imaju kvarcni sat, koje baterije treba da traže da bi im sat što duže radio? Da, što se tiče baterija, da kažem da danas osim tih, da kažem, običnih kvarcnih satova, znači koje pokreću one litijum-ionske baterije, postoji, Citizen je baš to patentirao doduše odavno, takozvani Eco Drive kalibri. To su kalibri koji rade na solarnu energiju. Znači, ispod brojčanika se bukvalno nalazi solarna ćelija koja upija sunčeve zrake, skladišti i skladišti u bateriju i onda to pretvara u energiju koja će onda da pokreće mehanizam sata. I njihova prednost je, na primjer, što baterije tog tipa, na primjer, mogu da traju nekih 7, 8 pa i do 10 godina. Kad taj period prođe, znači kad baterija stane, zamena takve baterije košta nekih možda 2-3 hiljade dinara i onda ona može da radi još 10 godina. Tako da, a šta je uopšte sa mehanizmima? Koja je razlika između tog kvarcnog i automatskog mehanizma i koliko su česti kvarovi mehanizama kod satova? Pa razlika jeste pre svega u tome što kod automatskih kalibara imamo znači sistem opruga i zupčanika i onda kada se sat navija, navija se i taj preko zupčanika, navija se i ta opruga, skladišti se određena rezerva rada od nekih, na primjer, 40, 50, 60 sati i onda sat kada se ne nosi, on ima, troši tu rezervu rada i, na primjer, ako ima 40 sati, ti možeš sad da skineš u petak, da ga ne nosiš subotu i onda u nedelju ga staviš na ruku, on će i dalje da radi. Ukoliko se desi da stane, znači ti ga samo naviješ, vratiš ga na ruku i to je to. Šta je još bitno reći kada su ti automatski kalibri u pitanju, svakako da postoji razlika u složenosti, jer na primjer kod ovih luksuznih satova sa automatskim mehanizmom postoje jako složeni automatski kalibri, na primjer perpetual kalendari, koji osim toga što pokazuju vreme, oni pokazuju neke dodatne funkcije kao što su, na primjer, mesec u godini, dan u nedelji, datum, pa idu čak toliko daleko da pokazuju položaj mesečevih mena u odnosu na sunce. Tako da to su satovi koji su izuzetno skupi, izuzetno komplikovani mehanizmi i satovi koji koštaju od, na primjer, nekih 15-20 hiljada evra pa na gore. A kvarcni mehanizam? Kvarcni mehanizam je jako, da kažem, jeftin, jako ga je lako napraviti, tako da ti bukvalno imaš sada, možeš da nađeš na AliExpressu, da kupiš sam kvarcni taj kalibar koji košta, na primjer, 10 evra. I onda bukvalno možeš da zameniš kad ti neki sat se pokvari, staviš mu samo to i mislim to je to, on može i dalje da radi. E sad, ja mislim, pričali smo o tome, ja imam neke satove, ja mislim da su svi kvarcni i sad mene interesuje, ja mislim da su 4 različita brenda, pa ti da pogledaš i da kažeš nešto o svakom satu, a i da čujem koja bi tvoja procena vrednosti bila svakog od tih satova. Okej. Možeš slobodno da pričaš ljudima i koji su brendovi u pitanju. Dobro. Nije. Okej.
ovako, jesu, svi su kvartni ovaj, satovi. I da kažem da uglavnom ovde ti sve što imaš ovo jesu takozvani dizajnerski brendovi. Dobro. Koje ja iskreno ne volim preterano. Ovaj, zašto ih ne volim, sad ću i ovaj, da kažem. Zato što uglavnom svi ti dizajnerski brendovi, ovde imamo inače ovaj, Police, Lee Cooper, Esprit i Braille. Ne volim ovaj, te dizajnerske brendove iz tog razloga što ovaj, to se često ta replika ponavlja u tom svetu horologije. Ne može neko ko se bavi proizvodnjom gaća i čarapa da pravi satove. Znači, nema smisla to raditi. Naprimjer, ovaj Police sat, znamo da Police pravi i naočare i parfeme i sve živo. Dobro, po naučarima su uglavnom i najpoznati. Jest. Tako da neko ovaj, ko to voli, kupit će Police naučare, onda će da vidi, vidi tamo ima Police sat, ajde da kupim, to mi se super slaže. Tako da ja iskreno zbog toga ne volim, jer smatram da neko ovaj, ko se bavi proizvodnjom satova ozbiljno, on treba da uloži svo svoje znanje, svo svoje veštine i svu svoju inovativnost u proizvodnju samo satova. I upravo na osnovu toga se i formira cena na tržištu za te luksuzne satove, jer na primjer postoje brendovi kao što su Vacheron Constantin, kao što je Blancpain, to su radnje, odnosno brendovi koji se bave proizvodnjom satova od 1750. godine. I onda ako neko 300 godina pravi satove, naravno da je svo svoje znanje i svu svoju ljubav i veštine uložio u to, naravno da će ta njegova cena da košta 10-15 hiljada evra, zato što samo time se usko bavi već 300 godina, ljudi se time bave. Mada ne mora da znači da neko ko počne sada neće doći do tog nivoa kvaliteta kao ti brendovi koji su bili, mislim. E, ali dobro, naravno, većina nas kupuje satove po tome da li im se satovi sviđaju. Jasne, dizajn je uvek presudan. Jeste, dizajn je uvek presudan. Retko ko se ne razume u satove gleda mehanizam. Evo sad sam prvi put čuo da treba gledati staklo, da treba gledati kakav mehanizam treba bude. Ti si došao do neke stavke otprilike do, pričali smo o Citizenu, stigli smo do 300 evra. Ajde da. Sad recimo od 300 do 1000 evra. Koji bi sat u tom nekom cenovnom rangu? Da, u cenovnom rangu od 300 do 1000 evra ovaj, uvek savjetujem ljude da idu na Tissot. Tissot je znači švajcarski brend. Pre, ja mislim, dve godine su izbacili PRX liniju satova, gde su napravili, da kažem, i sat sa kvarcnim kalibrom, znači na bateriju, i sa automatskim kalibrom. Ovaj kvarcni mislim da košta nekih 350-400 evra, automatski je nekih 700-800 evra. I ovaj, to je sat koji je stvarno jako kvalitetan. I kvarcni model je automatski, pravi se u 35 i u 40 mm. I ovaj, to je stvarno nešto što, i ja imam jedan Tissot ovaj, kvarcni PRX u kolekciji, i to je nešto što uvek savjetujem ljude u tom nekom cenovnom rangu. Osim toga, do 1000 evra mogu da traže Hamilton Khaki Field linija satova, ovaj, isto postoji i sa kvarcnim i sa automatskim mehanizmom. Ima ih u više dimenzije, u 38, u 42, tako da isto odličan izbor. Ovaj, da kažem da na toj gornjoj granici šta još ljudi mogu da traže, oko 1000-1100 evra mogu da traže Doxa satove. Doxa je, ono, verujem, sat za koji su i oni koji se ne razumeju čuli. Ja ne. Doxa pravi strašne, švajcarski brend pravi strašne satove, imaju svoje mehanizme, sve ovo što smo rekli, znači stvarno jedan vrhunski brend koji može da se kupi za taj novac. I ovaj, u tom nekom rangu uvek mogu da potraže mikrobrendove. Naprimjer, ovaj sat koji ja nosim, Steinhardt, je nemački mikrobrend koji košta oko 500 eura, ali ima sve ovo što smo rekli, znači ima, koristi švajcarski selitin mehanizam, ima safirno staklo, ima kvalitetnu narukvicu, ima ovaj, ovu lepu boju brojčanika, tako da ovaj, samo treba istražiti tržište satova, ali da kažemo da su ovo neke preporuke u tom rangu do 1000 evra. Dobro,
to je otprilike, ti ovde sada daješ preporuke šta je najbolje za novac koji se izdvoji, šta je po tvom mišljenju u suštini najbolje za taj novac. E sada, kaži mi, ajde da pređemo na tu luksuznu kategoriju. Malo pre smo pričali o tim luksuznim satovima. Koji su tvoji favoriti među tim satovima? Pa ima dosta favorita, da tako kažem, jer sam stvarno u toku prošle godine kroz tu saradnju sa Sat na ruci imao priliku da vidim dosta luksuznih modela. Tako da video sam dosta Rolexovih modela, dosta znači Submarinera, Datejustova, Daydateova. Video sam zatim IWC Schaffhausenove modele, u roze zlatu Portugizer, jako lep sat, onako sportsko elegantni. Imao sam prilike da vidim neke brendove kao što su Hublot, njihov Big Bang model koji nosi Novak Đoković, na primjer. Imao sam prilike u toj radnji satova koju sam pomenuo na Slavi da vidim baš neke luksuzne brendove tipa Patek Philippe, njihove Nautilus modele, zatim Audemars Piguet, Royal Oak modele. Eto, Švajcarci najjači u toj luksuznoj kategoriji. Jesu, ubedljivo. Bukvalno svaki od tih luksuznih brendova dolazi iz Švajcarske i postoji, da kažemo, to neko sveto trojstvo u svetu horologije koje se zove. To su znači Patek Philippe, Audemars Piguet, odnosno AP i Vacheron Constantin. To je brend koji znači postoji... Znači Rolex nije u tom svetu? Nije. To je možda na Balkanu zvuči kad neko kaže Rolex, da je to neki ultimativni luksuz, ali to stvarno nije slučaj. Jer kao što sam rekao, Rolex ima neke modele od 5-6 hiljada evra, dok Patek Philippe, na primjer, njegovi modeli bukvalno od 20 hiljada evra pa na gore idu. Tako da Rolex nikako nije ultimativni neki luksuz. A znaš šta, ja mislim da su oni agresivno marketing kampanjom nametnuli to. Jer ti kad pogledaš recimo sportove koji važe za sportove bogatih kao što su tenis ili kao što je golf, a Rolex tu dominantnu ulogu ima u sponzorisanju tih događaja koji su. Jeste, baš zbog toga, zbog dobrog marketinga su stvorili tu neku famu oko sebe i tu sliku da su neki ultimativni luksus, što stvarno nije slučaj. Je li Federer njihov bio... Jeste, Federer je njihov doživotni ambasador. Da. Jedna interesantna priča ima baš između Rolexa i Federera, zato što Federer, kada je počinjao karijeru, ima jedna priča da je gospodin Jean-Claude, mislim da je Monchon, da se tako izgovara, koji je bio zadužen za marketing i za odnose sa javnošću Omege, da je 2001. godine šetao sa nekim prijateljem kroz Ženevu i video Rodžera Federera, koji tada nije bio ni nalik tom sportisti koji će u narednim godinama, da kažem, pokoriti ceo svet. Nije bio toliko ni poznat ni uspešan, bio je na početku karijere i Monchonu je palo na pamet da razgovara sa direktorom kompanije Omega i da mu predloži da oni daju određeni novac Federeru kako bi ih on reklamirao i kako bi bio njihovo zaštitno lice. I bila je neka suma da ponude Federeru 80.000 evra na godišnjem nivou, gde je direktor kompanije rekao, ma kakvi, nema šanse, to je ogroman novac, nema od toga ništa. I nikad nije ni došlo do te ponude do Federera, da bi Federera Rolex 2006. godine, znači 5 godina nakon tog događaja, ponudio mu je prvi ugovor. Federer je to prihvatio, onda je uradio sve ono što je uradio. I 2016. ugovor je bio na 10 godina, znači od 2006. do 2016. I posle toga su potpisali sa Federerom da on bude njihovo zaštitno lice doživotno. Tako da su možda iz Omege izdvojili tih 80.000 evra te 2001. godine, možda bi sada Omega bila planetarno popularna, možda bi bila ispred Rolexa baš zbog tog marketinga. Ali eto, jedan pogrešan potez. Slušaj, slične priče imaš recimo i u svetu garderobe, odnosno
posebno sa sportistima, kada su jaki konkurenti bili Nike, Reebok, Adidas, tu je bilo dosta promašaja sa promoterima i dosta toga gde ćemo da mu damo toliki novac. Jeste. Ko od te, ajde da kažemo, trojice, ljudi koji se stalno uvlače u tu kategoriju, koja je najbolji svih vremena, ili Goat, Federer, Nadal i Đoković, ko nosi najbolji sat? Pa baš najbolji, mislim, teško je reći, mogu da kažem ko nosi najskuplji sat. Nadal nosi najskuplji sat, to je brend Richard Mille, koji, da kažemo, nije toliko brend, mislim da postoji nekih 20 godina, ali oni prave, znači, nenormalno kompleksne i složene mehanizme i prave satove koji se izrađuju od nekih materijala koji se koriste bukvalno za neke svemirske ekspedicije i tome slično, koji su ultra lagani i koji Nadalu ne predstavljaju problem da ga nosi dok igra. Tako da ti modeli Richard Mille koje Nadal nosi koštaju od nekih 500-600 hiljada evra pa naviše. Đoković ovaj poslednjih godina ima sponzorstvo sa Hublotom. I Hublot ima takođe lepe modele koji imaju onako malo futuristički, da kažem, dizajn. Uglavnom izrađuju satove u keramici i imaju onako brojčanik koji je providan, tako da mehanizam sata može da se vidi. Ja sam imao prilike da vidim neke modele, baš mislim taj Big Bang model koji nosi Đoković. Onako je, veliki je sat dosta, ali baš zato što je od keramike, ima ga i u titanijumu, izuzetno je lagan, tako da jako je veliki, ne predstavlja problem da se iznese na ruci. I Federer, kao što smo rekli, ambasador brenda Rolex, bukvalno ima sve Rolexove modele i bukvalno na svakoj konferenciji ili šta god. A koja je vrednost, izvini što te prekidam, ali koja je vrednost Đokovićevog sata? Đokovićevog sata nekih 25.000 evra, 20-25 u zavisnosti od modela. Tako da, to je to što se Federera tiče, Rolex, bukvalno mislim da svaki ima u kolekciji. On menja, bukvalno menja. Tako da, mislim, ima satova od 10.000 evra pa do 100.000 evra je nosio Federer tokom karijere i dokle god je živ, sigurno će da uvek ističe to da je, on je stvarno ponosan na to sponzorstvo koje ima s Rolexom, jer i on je Švajcarac i Rolex je iz Švajcarske, tako da jedna lepa saradnja svakako. Dobro, to je lepo. Ono što si sad pomenuo kad si pričao o satovima, je bilo interesantno, pričaš o lakoći sata. Znaš. Znači, ne važi ono što je sat teži da je bolji. Pa ne. Mislim, to možda kod nas važi, ali generalno mislim ne važi. Svakako da materijal od koga je sat napravljen ima ulogu koliko će sat da bude težak. Tako da, na primjer, satovi koji su u zlatu bit će teži, dok, na primjer, satovi u keramici, u titanijumu su izuzetno lagani i bukvalno ne teže ni nekih 70-80 grama. Tako da materijal izrade svakako ima ulogu koliko će sat da bude težak. E sad, pričali smo o teniserima. Šta nose političari? Recimo, šta nose najmoćniji ljudi? Šta nosi Putin, šta nosi Biden, da. Obama? Da. Ovako, što se tiče političara, konkretno Putin ima onako baš, da kažem, istančen ukus kad su satovi u pitanju, tako da u svojoj kolekciji ima baš ultra luksuzne i brendove koji se ne viđaju svaki dan. To je pre svega Blancpain. To je brend koji postoji od 1735. godine i to je najstariji brend u svetu horologije. Vrednost tog modela, on mislim da nosi onaj crni, to je Grand Date Aqualung se baš zove model, neki 20.000 evra košta. Dobro, znači Đokić je sad skuplji. Da. To je to. Osim toga, ima Putin u kolekciju, ima i Patek Philippe Perpetual kalendar. Mislim da je neka referenca 5039, to je sat u žutom zlatu, koji košta oko 50.000 evra.
Osim toga ima i još neke satove kao što su FP žurni, Alangenzon, jedna nemačka firma koja pravi strašno dobre i strašno lepe satove. Tako da Putin se stvarno, vidi se da on zna šta nosi i recimo, ili neko iz njegovog tima zna šta. Možda i to, ali baš bira ono brendove koji se ne viđaju svakog dana. Inače, jedna interesantna stvar kad je Putin u pitanju, na koju sam ja obratio pažnju, da Putin nosi satove na desnoj ruci, recimo. Aha. To je nekako, čim smo se susreli sa satovima, neko pravilo je bilo da se sat nosi na levoj ruci. Zašto leva, ne desna? Pa u suštini, da kažemo da ne postoji neko pravilo, više mislim da je stvar navike. Možda se nekad u prošlosti to pravilo ustalilo zato što je ova krunica za navijanje sata, jer su izvorno satovi, većina satova su bili mehanički satovi. Satovi na baterije, na kvarsni pogon se javljaju tek od 70-ih godina. Mnogo pre toga su bili mehanički satovi i onda je nekako valjda zbog krunice bilo logično da zbog navijanja da se nosi na levoj ruci. Danas ne postoji nikakvo pravilo baš zbog toga što svi ovi satovi imaju tu rezervnu snagu rada, tako da ti možeš sat da nosiš na desnoj ruci, ne moraš da ga navijaš uopšte, znači on će da radi 40 sati. Tako da ne postoji nikakvo pravilo, jednostavno valjda ostalo je nekako da se nosi na manje dominantnoj ruci i možda zbog toga jer je veći broj ljudi desnoruki pa onda nose na levoj ruci. Možda im je jednostavnije zbog toga što je manje dominantna, manje je rizik da se udari sad, da se ošteti i zbog toga. Tako misliš da levoruki ljudi nose na desnoj ruci sad? Pa neki koje ja poznajem nose, ali neko nosi na levoj, tako da stvarno ne postoji pravila. Nema pravila. Tako. E sad, pričali smo o ruskom predsjedniku, pošto je on predsjednik već. S ove američke strane ih ima nekoliko ličnosti koje bih volio da čujem. Znači, hteo bih da čujem šta nose Biden, Obama i recimo Trump. Šta oni nose od sada? Da, ovako, što se tiče Bidena, ono što sam ja video, on nosi Rolexov model Datejust u 41 mm veličini. Njegov referentni kod je 126300. Znači, to je čelični model, ima plavi brojčanik, ima čeličnu jubilej narukvicu i njegova cena je nekih 8-9 hiljada evra u radnji. Znači, on je skroman u odnosu na sve ostalo. Jeste, izuzetan gospodin. Tako da, osim toga, u kolekciji video sam da ima i Omega Speedmaster Moon Watch. To je izvorno onaj sat koji je toliko najpoznatiji praktično Omegin model. To je model koji je bio u ekspediciji Apollo na mesecu. 69. godine ima i njega u kolekciji. Njemu je cena u radnji oko nekih 8000 evra. Znači Biden ispod 10.000. Da. Obama nosi jedan elegantan sat Rolex Cellini. To je sat koji je u žutom zlatu, na kožnom kaišu i njegova cena je oko nekih 10.000 evra isto tako. I šta smo rekli, Trump nosi, on nosi onaj pravi predsjednički sat, Rolex President takozvani, Day-Date u žutom zlatu. Njegov referentni kod je 18038, 36 mm veliki sat, ceo je u zlatu i njegova cena je nekih 20.000 evra, 15 do 20. Znači on nosi najskuplji sat. On je iz biznisa ušao u politiku. Ali znaš šta mi je interesantno u cijeloj priči, sad kad smo pričali o političarima, tačno se vidi Amerika, kapitalističko društvo, jeste. Rolex što se tiče marketinga i svi nose jeste. Rolex, jeste. Dok izgleda da Putin ima onako istančan ukus u odnosu na što sam ti rekao, baš se vidi da... Mada i tradicija je više u Evropi da se nose. Jeste. A od ovih nekih najbogatijih ljudi na svetu, kao što su Jeff Bezos, kao što je Elon Musk, kao što je Bill Gates, Zuckerberg, šta oni nose od satove? Jel nose satove? Nose satove, interesantna stvar recimo za Bill Gatesa i za Zuckerberga, da oni uopšte ne obraćaju pažnju na to, da kažem na sat, na to šta nose. Bukvalno oboje nose Casio satove od 50 evra. Tako da... Da, za Zuckerberga ima i ona priča majice, da ima sve iste majice. Tako da, apsolutno ih ne interesuje da kažem to.
Elon Musk, on, ono koliko sam ja video, ima u kolekciji neke Omega modele. Omega Aquaterra je model koji košta nekih u radnji oko 6.000 evra. Osim toga, da kažemo kako je njegov uspon išao, tako je i da kažemo cena njegovih satova išla naviše, tako skakala. Da, tako je. Tako da u kolekciju znam da ima jedan Richard Mille sat koji košta nekih 400.000 evra. Tako da to je to i rekli smo još Bezos. Bezos nosi jedan interesantan sat. To je Ulis Nardin brand, švajcarski brand, koji ima komplikaciju da pokazuje vreme u dve različite vremenske zone. Ima beli brojčanik na čeličnoj narukvici i neka cena je oko 10.000 evra. Znači i dalje je u principu nadalik šije sve. Ajde, ne znam za kog bi mogao, Cristiano Ronaldo recimo, najpoznatiji fudbaler, i Messi, ne znam da li Messi nosi satove uopšte. Nosi. Generalno Cristiano Ronaldo meni što se tiče satova ima katastrofa ukus. Znači meni je ono katastrofa što on nosi. Možda nosi malo i zbog marketinga, zbog sponzora ili čega već. On nosi bukvalno najskuplje modele, najluksuznije koje mogu da se nađu na tržištu. Znači to su brendovi kao što su Jacob & Co, Gerard Perregaux, to su satovi bukvalno koji koštaju 1-2 miliona evra. Ali to su satovi koji su meni toliko ružni, kičasti. On svaki sat voli da mu bude popločan u dijamantima, da to šljašti, da se vidi, da skrene pažnju na sebe. Tako da meni je to generalno katastrofa. Iako nosi ubedljivo najskuplje satove, Ronaldo i Conor McGregor su dve ličnosti koje dominiraju po ceni satova, što se kaže. Ali misliš da on uopšte ima neku predstavu o kvalitetu sata ili traži najskuplji sat i što ti kažeš, kičasti sat? Pa generalno mislim da on baš traži to, jer on je generalno tako ekstravagantna ličnost, voli da on bude glavni, da sve oči budu uprte u njega, tako da verujem da tako negde i bira sat, da bude što veći, da šljašti, da se to vidi, da se vidi taj luksuz. Što se tiče Messija, Messi u kolekciji ima dosta različitih brendova, dominiraju Patek Philippe, nosi njihove Nautilus modele, ima i u belom zlatu i u roze zlatu, znači to su satovi koji koštaju od 100.000 evra pa naviše. Osim toga ima i neke Rolex Daytone, tako da mogu da kažem da Messi u odnosu na Ronaldo nosi dosta skladnije satove, nekako nošljivije satove. Ne skreće toliko pažnju na sebe, čini mi se, kao Ronaldo. A recimo od košarkaša LeBron James? LeBron James, da, on isto voli satove. Ono što sam video da nosi Patek Philippe Nautilus model sa Tiffany bojom brojčanika. Referenca mu je 5711 i to je sat koji ima tržišnu cenu oko 3 miliona evra. To je onako baš jedan sportski model sa lepo bojom brojčanika i mislim, ko to može da iznese ako ne može LeBron James? Pa dobro, mislim, trenutno kralj, što se kaže košarke. Da li neko od ovih, hajde recimo, da li si primetio možda nekog od ovih poznatih diktatora, Xi Jinping, da li znaš možda, da si primetio šta on nosi? Pa iskreno nisam, za njega nisam primetio. Generalno ono što znam da ti Azijati uglavnom vole više da nose Rolexove modele. Uh-huh. To je ono, znači što, opet marketing i tamo. Jeste, tako da to je ono što mogu da kažem u globalu da vole. Uglavnom nose skladnije modele, nisu kao Ronaldo da vole toliko da skreću pažnju na sebe. Tako da većina njih nosi Date Just modele, poneki Day-Date, to je to. E sad, pitanje koje me zanima vezano za satove je i šta misliš o digitalnim satovima, o pametnim satovima, kakav je tvoj stav o njima? Pa generalno što se tiče pametnih satova, za mene to nisu satovi, to su neki gadžeti.
koji služe ljudima da, da osim što pokazuju vreme, da imaju neke dodatne funkcije, pređene ovaj, korake, ne znam, potrošene kalorije u teretani, na primjer, ili ovaj, tome slično. Ja generalno imao sam jedan pametan sat koji sam bukvalno prodao posle mjesec dana jer sam video da to nije za mene. Ovaj, šta si imao? Imao sam neki Huawei, ne znam iskreno ovaj, ko je bio, ali video sam da to nije za mene iz tog razloga što nekako više volim ovaj mehanički sat ujutru kad ustanem, navijem ga, stavim ga na ruku, nosim ga, ovaj, to mi je nekako ono, da kažem, ritual. To ti je postao ritual. Ritual. Jeste, jeste. Tako da, a osim toga, mislim, živimo u takvom dobu, ja moram da punim mobilni telefon, moram da punim laptop, moram slušalice da punim, sad još i sat da punim, mislim, previše mi je iskreno. Tako da, ja generalno nisam pristalica, ali ovaj, po nekoj statistici, tome što sam gledao i čitao, u toku prošle godine ubedljivo najprodavaniji sat od svih na, na tržištu je bio Apple Watch. Generalno na tržištu, znači i mehanički satovi i kvarcni, ubedljivo je najviše prodatih modela imao Apple Watch. Tako da vidim da danas jeste ovaj, dosta popularan i dosta ljudi se opredeljuje za te smartwatcheve, jer generalno im vjerovatno olakšava život, ono, mogu da izlistaju poruke, da vide, mogu da se jave i tome slično, ali opet kažem, ja nisam pristalica toga i lično ne volim. A digitalni satovi? Digitalni satovi su meni ok. Ovo, da kažem da je neki prvi sat koji sam ja imao bio onaj neki Casio digitalac koji je bukvalno 30 evra košta. Tako da ovaj, meni je to sasvim ok i volim danas da vidim, kad vidim da neko nosi taj Casio digitalac, meni je to skroz cool, onako neka, neka retro varijanta i apsolutno i G-Shock satovi su, većina njih imaju i digitalni prikaz vremena, tako da što se digitalnih satova tiče, meni je to okej. Okay. Da, meni je digitalni, isto mi je Casio prva asocijacija kada, kada se pomene digitalni sat. A koliko je tačna činjenica, ja sad ne mogu da se setim ko je tačno to od biznismena rekao, ali kad su ga pitali, on je rekao da kad bi sada pokretao svoj biznis, da bi on krenuo u proizvodnju satova, zato što masa dece nosi pametne satove i oni će, kako on kaže, svi biti naviknuti da, da nose satove i da je to tržište koje će imati ekspanziju. Pa jeste, svakako da jeste, baš zbog ovoga što sam rekao, što svake godine sve je veći broj prodatih tih pametnih satova. Ljudi generalno žive u takvom nekom periodu, sad vidimo da postoje i ti električni automobili, tako da nekako sve ide ka tome, naginje se. Opet kažem, jako ne volim, jako se nadam da će nekako da, da prevagne ova časovničarska industrija ipak da se vraćaju ovaj, ti pravi mehanički satovi stari, ovaj, da se vraćaju u modu. Svakako da, da tržište pametnih i industrija pametnih satova sigurno da ima lepu budućnost u, u, u nastavku. Znaš šta, ja tu mislim da, da što se tiče tih nekih satova da to ide i sa godinama, a da, da ne ide tako, a i da moraš da imaš, znaš, da bi, da bi uživao uopšte u satovima, moraš da, da imaš neko, ajde da kažemo, neki stečeni metak da bi mogo na, na, na te stvari da, da, da izdvojiš. E sada, oni koji se odlučuju da, da kupe satove, a gde u našoj zemlji mogu da, da kupe satove, počevo od onih ovih koje smo pričali, sa, sa mehanizmima, znači automatskim mehanizmima do, do nekih skupljih satova. Gde, gde to mogu, gde mogu se susretnu s njim uopšte? Generalno, da kažem, po ovim većim gradovima, ovaj, najveći distributer tih, ovaj, da kažemo, jeftinijih pristupačnih satova jesu Bomar radnje. Osim Bomara, ovaj, tu su radnje SL Jokić, radnje Watch RS i BPM radnje. Kada pričamo o onim nekim skupljim ovaj, satovima i brendovima, u Beogradu postoji radnja Maestro, ovaj, koji su generalni distributer za satove brenda IWC Schaffhausen, za brend Zenit i za Hublot brend. Tako da kod njih možemo da kupimo te neke ovaj, luksuznije brendove. Naravno u Beogradu postoji ovaj, generalni
distributer Rolexa, to su radnje Petrović, koje se nalaze u Knez Mihajlovoj. Za Rolex i za Tudor su oni distributeri. Tamo možete da se upišete na checklistu. Tako je, tamo može. I postoji u Knez Mihajlovoj također radnja koja se zove Absolute Watch, odnosno Absolute Time, koja je distributer za brend Omega, Longines i za Tissot. Tako da to je to. A ukoliko neko hoće da izbegne te liste čekanja za ove skuplje, šta on radi? On može da dođe u radnju Belgrade Vintage Watches i tamo da... Gde se nalazi ta radnja? Radnja se nalazi na uglu ulice Birčaninove i Svetozara Markovića, bukvalno preko puta Malog Pariza odmah. Tako da tamo može da vidi ponudu tih luksuznih polovnih satova i da kupi bez bilo kakve liste čekanja. Dobro. Ti, kakvi su tvoji planovi? Nastavljaš da pišeš? Rekao si mi da treba da kreneš da pišeš i za časopis. Da, dobio sam pre par dana bukvalno ponudu da počnem da sarađujem sa časopisom Satovi i nakit. To je kod nas jedini magazin koji se bavi tematikom satova na srpskom jeziku. Dobio sam ponudu da krenem da pišem tekstove za njih. I svakako da ću to prihvatiti. Dalje neki planovi, ništa, nastavljam da pišem. U toku ove godine bi trebalo na sajtu Sat na ruci, trebalo bi da pokrenemo i da otvorimo i online shop, gde će sada ljudi moći neke brendove koji ne postoje na našem tržištu, moći da kupe online preko sajta. To bi sve trebalo da zaživi u toku ove godine. I ono čemu Strahinja teži već par godina unazad i svi mi iz tima koji radimo s njim, nadamo se da ćemo doći u situaciju da ove godine u Beogradu organizujemo prvi sajam satova na Balkanu. To bi bilo nešto jako lepo i nešto što do sad nije kod nas viđeno, gde bi došli i neki strani izlagači, strani brendovi i nadamo se da u toku ove godine to realizujemo. A gde se to planira i kada se planira? Planira se da bude u drugoj polovini ove godine, trebalo je da bude prošle godine, ali nešto se, da kažem, izjalovilo i nije bilo realizovano. Planira se u drugoj polovini ove godine, najverovatnije na Beogradskom sajmu da bude. To je odlično i eto i nama prilike da možda dođemo do vas kada bude to i da sa tobom i Strahinjom obavimo još neki razgovor i da snimimo neke od tih luksuznih satova koje realno nismo imali priliku da vidimo. Za sve one koji vole satove, a koji ne znaju, još jednom da napomenem, Sat na ruci se zove sajt, postoji Instagram stranica, postoji i podcast sa istom tematikom. Miloše, šta ti kažem, hvala ti što si izdvojio vreme. Mislim da će ljudima koji vole satove ova emisija biti interesantna, da smo onako rekli od svega pomalo, da nekog uputimo u svet satova, a za sve ostalo tu su časopis za koji pišeš, sajt za koji pišeš, pa nek krenu polako i da uče o tom. Da, hvala tebi na pozivu, sve si lepo rekao, znači sajt satnaruci.com, Instagram stranica, YouTube kanal, da kažemo da je taj sajt prvi sajt koji se bavi tematikom satova na jedan ozbiljan nivo, jer je bukvalno do pre dve godine tematika satova na srpskom jeziku na Google-u jedna apsolutna nula. Znači, nigde pre toga ljudi nisu mogli da se edukuju, da pročitaju bilo šta, da pročitaju o novitetima, nešto. Znači, jedna apsolutna nula je bilo do pre dve godine dok nismo pokrenuli taj sajt. Sada svakog dana bukvalno jedan do dva teksta u toku dana se update-uje na sajt. Svakodnevno izbacujemo novitete. Evo, bukvalno čim završim ovaj podcast, ja idem kući i imam zadatak jedan novitet da obradim do sutra, tako da... O čemu se radi? Radi se o jednom satu brenda Nomos, nemački brend, tako da to treba da napišem večeras, pa će verovatno biti narednih dana na sajtu. Ništa, svi ljubitelji satova, trk na stranicu Sat na ruci,
A mi se, dragi slušalci i gledalci, vidimo već sledeće nedelje.